chili pollo. Zrf smo dva. Molim? Što mene sram bilo? Sram tebe bilo. Što mene da bude sram? Što mene da bude sram? A što mene da bude sram? A čega da se sramim? Alo, ja sam došao kuće puna adrenalina, puna... Alo, od čega da me bude sram? Da bude tebe pre... treba da bude sram. Odalo bre, ljubavnice, aj čao. Gladna. Aj čao. Si dobila keša još samo da je dobila promocija. Hvala, vi su jednu koja je
desilo? Vi prozivate nekoga. Ona će meni da kaže. Hvala ti, Marko, moram da te poljubim još jednom. Hvala, Marko. Nisu mi glupi koja opriča, znaš, ona je sad dobila instrukcije što treba da radi, nisu mi debili, niko nije ovdje debila, koja je reality, ajde da budemo svi reality. Znaš, a ne da oni dobiju, nije ona kakva, tako je, odjednom se promijenila, brate, kako je ušla na vrata druga osoba, brate. Ja idem kući, bre, alo, ne zanima me. E, koji ja, što da krenu, pa se vratim.
idem, ne zanima me, meni ne trebaju Miki, ni pare, ni ništa, idem kući, razumeš? Ne treba ni meni pare, ne treba mi ni kazna. Lako se para odreći. Ja sam za Božić da gladuje, malo. Šta smo mi spali, da gladujemo za Božić? Dobro, izdržat ćemo. A nije pojnt izdržat ćemo, brati, ali koga sprdati, brati? Dobro, nije ovaj trebao sinu spjenjati da gladujemo. Ako zbog toga, onda stvarno su onda još veći ljudi. I životinje su gledale cijel dan, evo sad im mi dali, a ja sam dao otkaz u štan. Ti koji mi je dao da jedu. Ti se sve. Pa vrate, ja sam pisao ne za farmu, ne za igu. Da. Šta je ovo odletilo da sam razlijela? Ona je sad dobila pare i rekli su radi to i to i zato je se tako i ponaša. Pa naravno. Ma ne znam, gdje bi se ko nenormalno.